Na radost svih meštana sela Kneževac, koji se nalazi na obroncima rudnika, posle vek i po ponovo će biti vraćen u funkciju salaš, gde su nekad čuvali žitarice za najsiromašnije. Zgrada je decenijama propadala i praktično nije bila od koristi meštanima jednog od najvećih sela u opštini Knić. Namera im je da dobrovoljnim radom i svojim sredstvima u potpunosti rekonstruišu ovaj objekat. Započeti su radovi na unutrašnjem uređenju, a njima je prethodilo obnavljanje krovne konstrukcije. Vreme učinilo svoje i ovaj se krov srušio. Tako da vredni ljudi, ovo sve dobrovoljno, eto vidite, rade ljudi bez naknade i to doveli smo do toga da imamo i ovaj, sve smo to sami, evo i danas se sruže, ja pija dole i tako to. I svi ovde ljudi rade bez naknade, da to još napravimo, da produžimo vek tome. Ovde smo kupili i vagu da merimo stoku kad se zaprodaju i eto tako, međusobno se lepo slažemo. Skoro je podasut ovaj put gore na Vencu, tamo za Radovanoviće, ranije smo malo dole, imamo, zahvaljujući opštini, to nam je ove godine, odnosno prošle, 2018. pomogla, napravili smo jedan atarski put u dužini možda jedno 2 km. To je centralni put za polje, za našu fabriku. Pa ovaj objekat rešili smo da renoviramo, pokrivamo ga pošto je stari, da nam ostane kao spomenik. Također smo rešili ovde i da ovi dva druga objekta promenimo krovove i da nešto savršimo malo. Osnovali smo klub, fudbalski klub koji je bio čak 53. godine osnovan. Sad smo to malo napredili pošto je dosta omladine prišlo selu Kneževcu ovde i ova okolina, ove omladinci su došli, podržavaju ovo sve. Namera meštane je da omogući što bolje i lakši pristup tom objektu svim putnicima i namernicima koji za dolazak do salaša koriste stari put. Prošle godine napravljen je atarski put u dužini od 2 km, čiju je izgradnju finansirala opština Knić.